I šta piše? Ko ima obavezu usklađivanja? Svi stvaraoci. Svi stvaraoci arhivske građe. Mater. Pa šta, mislim, nismo mi stvaraoci. Šta je sad ima veze? Nego šta smo? Pa ti stvaraoc, budala jedna. Bože, da. Ali kako mislim? Pa ti znaš da mi smo neke čate kojima samo neko donosi i lupamo pečete i zdravo, mi stvaramo. Čitaj dalje, molim te. Aha, čekajte. Ovako. Arhivska građa... Ima se čuvati 30 godina nakon nastanka arhivske građe. Otkud znate sad? Jo, Bože, otkud znam, pa to znam. Čitaj dalje! Ovako. Bla, bla, ovo smo čitali. Evo ovako, uvodi se arhivska građa u elektronskoj formi. Ja, najbolj sam. Da. Šta to znači? Elektronski formi. Šta to znači? Pa ovo isto što smo radili i do sada. Mislim. Samo je sad u zakonu, najbolj. Šta što smo radili do sada? Šta? O, Bože, pohranjivanje znači na hard disk predmeta. Na? Kompjuter, na kompjuter, recite srpski na cijeli svijet, razumije, jebote, petljaj. Daj mi kuku petljaš ovo ono. Dobro. Dok kažem, sad je izvanično u zakonu, najbali smo. Čitaj. Čekaj, ne mogu da naći sad. Evo ga, potrebno je obezbediti odgovarajući prostor za skladištenje građe. Dobro. Dobro. I dokumentarnog materijala. Hvala. Zatim, odgovorno lice. To smo mi svi, to smo mi svi pogovoru o radu. Dalje. Zatim, evidencija, datumiranje. Klasifikovanje neko, sačinjavanje arhivske knjige... Jebote, sunca arhivska knjiga. Šta? Gdje nam je arhivska knjiga, Dragane stara? A tu je bilo u videoklubu, sad sam je prebacio vamo. To sam zapravo. Daj arhivsku knjigu. Ja sam stvaraoc, znači ti si zadužen za arhivsku knjigu. A što ja? Pa valjda ste vi kao stvaraoc koji piše knjigu, napisali knjigu... Pa nije Ivo Andrić! Pa nije, nevjerovatno! Pa nije, pa Đokom blage veze nema. Pa nije... E, aj molim te, prekni ovo i čitaj dalje da vidim šta ima još. Izlučivanje. Šta je sad izlučivanje, pobog? Jesi se ti, sine moj, Boškić, šta? Jebete, zemljo, jesi se ti izlučio od jutros? Od kad si stigo na posao, da li si se izlučio? Kad sam... Nisam. Pa ide izluči se, jebate sunce! Pone džoku! To ne zna da je izlučivanje, izdajanje, jurištavanje dokumentarnih materijala poslije istoka perioda čuvanja. Ne znam ništa, ne znam prvi postulat arhivistike, ne znam da navede. Ništa ne znam. O čemu mi pričamo? O čemu mi pričamo? Pa moguće ovo. 10 godina ovdje sjedi da ništa ne zna. Ništa. Ne zanima ga, neće, ne zanima ga, neće da se uključi u posao, njega to ne zanima. On jednostavno neće, pa ja sam sa njim bio, on meni bio cimi. Čovječ je toliko dugo, nijedno me nije pitao nešto u vezi sa njim. Neće, mladi danas su takvi, neće samo, drke samo ovo. Ja sam u njegovim godinama mogao da učim od Lazara Malinačkog, gledao sam u Lazara kao u ikonu. Znam, Đoka, ali mi je sad dostora mogli prijeći sa svojim njegovim godinama šta je ono. Od toga mi nemamo ništa. Šta ćemo s izlučivanjem? Mislim, ja mogu ove... Ja mogu ovo najsvježije u građu. Ali mogu... Raskrojiti one jemstvenike i sve izlučiti u postanicu kotao da izgori. Mislim, ja drugo ne znam šta je nama rješenje sad. E pa... Ne može sve. Ne sme sve. Aj, dobro. Pa da. Jer ako izlučimo mi... Gaj dobru, oni koji su nam je i uvalili na čuvanje doće, a ako nam dođe neko sa strane i ako vide da nismo izlučili predmet koji je star preko 40 godina, ne znam, Đoko, ti si odgovorno lice. Svi smo mi odgovorna lica po ugovoru. Ja sam izlučio sad ne znam koliko. Koliko god da si, dobro. Ajde se. Dobro. Boški, sine, ne može tako ti... Šta? Da ti kaže nešto, tvoj čika Đorđe. Ne možeš... Moraš malo više pokazati zainteresovanost. Jer, kako, šta je Đoko hoće da kaže? Izvin, Đoko. A ti ovako djeluješ kao da samo stoješ i kao tele u šarina vrata. Baš, tako. A 10 godina si na tom mjestu radiš. Da. Ti moraš da malo... Da uđeš malo u posao dalje. Nije izlučivanje, pišanje, lekcija jasna. To što ste sad uradili. Iako je
govorio Lazar Malinački kad pojede lubenicu, idem sad da je izlučim. To je arhivatorski sleng više, jer, kako bi rekao, jezik nastao upotrebom specifičnih izraza arhivski. Ja, tako je. Bravo, Draganče, jer izlučivanje je... Šta je? Šta, Dragan? Sakrivanje. Sakrivanje! Pod kaznom. Smrtnom presudom glave. Pred njom životom. Pred njom životom braniš. Dokumenta. Ovo naše. Dokumenta. Da. Ovu našu stvar, jel? Ovu našu stvar. Šta? Ti moraš to da. Jer ti ne možeš svakom ni da dozvoliš da vide izlučevine. Niko ne smije da zna, jer nama je to povjereno od strane. Jer to je recimo, evo. Evo? Evo je. Šta? Crvena fascikla. Jer ona označava hitnost. Evo? Ja sam je izlučivo, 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 pa Dragan. Hmm. Ali je niko nije dovoljno izlučio. Nije izvršio okončanje. I šta sad? Pa šta? I šta sad kad ja odem u penziju? A ti se nećeš da se mešaš u posao, nego sve nešto. A pametan si, ti si pametan dečko. Iš. Jer ja sad odem u penziju za koji dan. Šta mene briga, ja ću tu svoje malo bedne penzijice da krckam, peckam. Dragan će za mnom za koji... I ti ostaćeš ti. A ti treba da se uključiš u posao i da ovo izlučiš. Ti moraš izlučiti, razumiješ, da je ne nađu kod nas dvoj... Šta da je? Da je ne pronađu, ja mislim, drugi vršioci dokumentari... Stvaraoci, ne varioci, nego stvarioci. Stvarioci, ostvarioci. Da ne nađu kod nas, zato treba da je u ime ti kolektiva primiš i da... Tako je. Ja da izlučim. Da izlučim, da je zakopaš negde. Da je zakopaš. Tako je, Đoko. Da je zakopaš. Tako je. Čaj, znači, da izlučim ovo putem zakopavanja. Tako, to je jedna podvrst izlučenja. Bravo. Tako je, bravo, Boskić. U zemlju, mislim, dokument. Bravo, viš kako zna. Bravo, viš kad se malo... Pa ne, znaš da sad shvatam polako, vatam. E, pa sad ne ćeš zastaralost. Ja treba da uzmem ovo i da izlučim u neku rupu, da kažem, koju sam iskopao. Bravo. Ja da iskopam rupu. Ti je samo znaš gdje ona? Samo ti. Samo ti. Samo ti. Ne mi. Pa šta vi, šta ništa? Dužimo mi ništa. Ništa ja ne dužim pogovor u radu. Nas se to ne tiče. Ko je? Ništa. Bravo. Jer ti si izlučivač. Tako je. I vi nećete znati gde je ovo izlučevina. Ne treba mi ni da znamo. Posle svih ovih godina što ste... Tako, pa upravo u to vidiš kako znaš. Bravo. Vidiš kako si pokrca. Ma ne, pa ja sam ti kažem, ali je pametan. Pa koliko mi je pametan? A neće, manš, mora da se uključi u posao. Nije, sad ćemo, ali vidite da brzo kontakt. Možda ga treba malo pogovoriti. Ja treba, znači, fizički da zakopam izlučevinu i da to, kao ne znam, niko to poravnam, ne vidi se ništa. Ne znam gde. Bravo. Da. Bravo. I ti samo znaš. Bravo. Možda ću izlučiti nešto što vi niste uspjeli. To vas, jesi vas to. A ne bi se vraćao posle izlučivanja, zašto je kasno će biti. Već je 11, znate. Živio. Robert Prosinečki, Robert Prosinečki, nema više tenja.